Ej, Sićo, šaljem ti ovu poruku iz 2022. Želim da ti kažem da su ti se svi snovi ispunili. Imaš ti sad neke nove snove, ali ne znam ni odakle da počnem. Sićo, save, baci kotka. Znam da ti je čudno što ti je sada nadimak Sića, a realno prestižeš sve u familiji u visini. Pa evo, sad imam 27 godina i kada tebe gledam na ovim snimcima, baš si Sićo naspram mene. Nego da se vratim na snove. Čovječe, uspeo si. Odvek si hteo da imaš svoj posao i da radiš preko interneta, ostvarilo ti se to. Sećaš se dok si sa Sakijem radio u Svincu, kako ste stalno s vremena na vrijeme spominjali YouTube, uspeo si u tome. Ovo trebamo postati revirače, sam. Znaš, ako si maštao da ćeš preći pola Evrope kao u onom filmu sa TV-a, pretpostavljaš već, uspeo si i to. A ono što nisi planirao, je da ćeš to raditi sa osobom koju najviše voliš. Sa tvojom verenicom Gocom. Znam da ne voliš to ime, ali vremenom će ti postati omiljeno. Zaljubljen si u nju već više od 4 godine, provodite svaki trenutak zajedno i po godišta imate zajednički YouTube kanal. Trenutno je 2022. i u zadnjih par godina je totalna ludnica u svetu, a tebi će to biti jedan od najboljih godina u životu. Doček nove godine si proveo u Pragu sa Gocom, a znaš šta, neću više te dajem, zato sam ti izmontirao video da vidiš kakav te čeka život sa Gocom. Kasnije ću ti reći još nešto. Dara, ti si muškarac. Jel istina da ti tako razmišljaš, kao ako ja sad izađem i držim ruke u džepovima i šetam polako, da će se ono ubrzat kolona? Ja još jedan. I ovaj drži jednu ruku u džepu. Sad već jedno 15 minuta nismo se pomerili. I Dario ide da vidi šta se dešava. Zašto svi muškarci ovo rade? Snijem te ovako za birol, aj budi lijepa samo. Dobro je, bravo. Super. Napolje pao mrak, više od 4 sata smo na carini, konačno stižemo. Jako smo blizu, ali opet, brate mili. Koliko si rekao, 16 sati? Ljubav, kada neka sne. Šta će, pa šta si mi ponela, ne znam. Trenjerku. Trenjerku i duks, vrem. Ponajeći klošar za novu godinu. I ponela sam i šminku, toliko mi se pokvari, posle dođem da se malo našminkam pred novu godinu, znaš. Kome se šminkaš, vrem? Pa tebi, brate, da ti budem lepa. Buraz, video sam te na milion načina. Šta? Nikad mi ne kaže da sam lepa. Nikad ti ne kaže da si lepa. Nikad mi ne kaže. U ovom klipu sam ti bar dva puta rekao da si lepa. A van klipa još milion puta. Šta kaže, Dare, što je sunce u Pragu? Mnogo mi je drago. 31. decembra, nema snijega. Mnogo mi je drago, šako je lijep dan. Tipa, mrzit ćem da nosim jaknu. Inače, ja sam već bio pre u Pragu, na maturskoj ekskurziji. Istina, ja sam tada bio na ekskurziji, samo kao ono upao za ono da bio na ekskurziji. Nije me ništa zanimalo o gradu. I ne sjećam se, gotovo ničega se ne sjećam. Jeste, ja mislim. Ajmo do nje. Kriva zgrada! Zgrada koja je kriva sa krivinom. Zgrada s krivinom u krivini zgrada. Goca je lijepa. A ova zgrada isto jako popularna, međutim, meni se mnogo sviđa priča ove zgrade, a još više mi se sviđa priča ovog parka. Meni je ceo YouTube klip snimljen o ovom parku, kako on propada skoro zbog turista, kao što smo mi, koji gaze po travi, da bi se slikali sa ovom zgradom. Jer oni se muče svake godine, moraju da obnavljaju travu, a kad je sezona, gotovo da ovde trave ni nema. A stani, nemoj pomerati, trebam da namestim. Evo, ko ovako udara, udari ovako, brate, kao si već udarila. Shit, bra. Skonto kako je svaki evropski grad sličan, ima reku, ima kao te mostove, znaš, koji su kao atrakcija, ima muzeje, tako te neke zgrade. Pa da, to je svaki grad. Pa da. Možda nešto izvuku? Pa nešto metalno vade. Metal? Da, ne znam šta vada.
ništa. Čurak. Ti kad sam postala tu da snimaš, odjedan si počeo gledati tebe, šta ti snimaš, ti dolazi na videa. Dvoje, troje ljudi mi je bilo okej, ali dovoliko ljudi peca s magnetima. U turisti kad ispuste nešto, a, metalno. Ne znam šta pecaju, bre. Ja mislim da pecaju te, tako dinare i to. Bar ima neki YouTube kanal pa da razumem. Mislim da pecaju dinare. Kakve dinare, buraz, sad ću im dat 20 dinara da prestanu. Mnogo dobra fora, ali vrati, ja i god sad ne pijamo. Al' funny, robot ti pravi piđe. Aha, jel ti nešto ring a bell? Sad se polako sećam. Daj nešto da im damo, imaš ti neku hranu? Nije. Ajmo čips da kupimo. Ajmo se vrati neki čips da kupimo. Ajmo, ima ovdje. Prvi ti. Prvo ti. Si ti normalan, brat. Ubit će me ptica. Koliko ljudi ima na ovom mostu. 200 ljudi, kad ja gledam, kad ti gledaš ima 10 ljudi. Ne. Znaš da kažu za njih da su pacovi mora i pacovi reka. Da. Jo, jako se bojim, jako se bojim. Je li uzela? A još jedno, još jedno. Ne, ne, uzet ću ti iz usta, Dario. Je li uzela? Ovo sam ga dobro snimio. Znači ja. Ajde. Ti si toliko boješ ptice, ja se iznenađem. Sad, ja ne smijem. Nemoj da baciš, moramo da ti uzme. Bešte od mene, ali ovom hrana. Evo, evo, evo. Što nije, neće. Ajde, goci. Ajde, ajde. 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 Ajde, pruži, ja ću, pruži. Pruži jače, pruži jače. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Evo ti, ajde. Eto, vatis. Ajde, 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 ti malo pala. Ja te smiješ, to je strašno. Jednom si živi, a produži ga. Što si mi bacila? Ja ste ovo da pojedem. Ajde, sada tu. E, pruži jače, pruži jače. Bojim se, stari, stari, ne mogu. Svi navijaju, goce. Ajde, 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 ajde. Ja verujem u tebe, uspit ćeš. Golu. Nemoj se bojati. Evo, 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 pa što si sklonila? Lik je došao buba. Pa ja ako stavim na betonu, će onda uzeti. Evo, evo, evo. Vidi, iz betona. Iluzavni. Iluzavni. Što maziš to? Ne znam. O, znam zašto maziš. O, kako je dobro, dracko, mili moj. Jako dobro. Ja se iskreno ničega ne sjećam. Znači, gledao sam prvi put ovde. Znao sam gore uvijek da sam bio u Pragu, ali buraz nisam bio u Pragu izgleda. Kako se želi? Šetamo satima. Danju. Se šetam uzbrdo. I še ne... Što najgore, ne znam gdje idemo. Nijem osjećam da doći neko glupo mjesto kao ono. Okej, bez veze smo se penjali. Dobro, nisi se bez veze penjali. Wow. Eiffel Tore. Saying goodbye is never an easy thing, but you never said that you stay forever. So if you must go, well darling, I'll set you free. But I know in time we'll be together. Kako se sviđa za sad Praga? Jako se osjećam opušteno, baš jako. I prelepio. Dobro je, brate, baš. Pa šta si ti vidio prvi put od Praga, stvarno? Ništa, ne sjećam se. Bilo, tako da. I won't try to stop you now from leaving, cause in my heart I know love will lead you back. Još uvijek sam pod utiskom Galebo. Ovo što si im dala hranu? Neću pođu ove patke da hranim. Vode je ljubi često, brez. Da. Where you belong, I'm sure.
sure as stars are shining, one day you will find me again. It won't be long, one of these days our love will lead you back. Sjećam se ove crkve, sjećam se ovog sata, sjećam se slikao pored sata. Je ti sviđaju te jelkize? Da. Pogledaj iza mene. Aaaa, kao u onim filmama i onim crtanjima, kad imaš najveću epic jelku. Da se ne lažemo, ova jelka je baš epic. Aj sad, za klip da svi aplaudiraju, ti prste idemo za pospu. O, dobra ideja. Ako ti hoćeš, ja hoću. Neću. Nikad nisam imao patku i mislim da vrijeme da provamo paragu. Sok je skuplji od patke. Da naglasim, kila patke. Dva soka su 14 evra. Dva soka su 14 evra? Da. Nadam se stavili drugu u piće. Pošto su nam doneli samo u čašu. Dobro je. Ovo tu je baš dobro izgledač. Ajde, ovo. A meni kupu si krompir s patkom. Dobre? Ja. Evo ga, 80% kaka. Znači nije toliko loše? Znaš šta je TikTok? 80% kaka. Znači nisu polene vode neke, znači nije mi dobro. Kaka. Headless gummy bear, bro. Papa, smijeli patku, šta se dešava, brat? Ali ovo je naša klupa. Gocijem Darijeva klupu, Pragu slimija, drvo. Imamo drvo, imamo katedralu. I naša, ova zadnja klupa. Ovo je naša klupa i tu ćemo se sedim još sata na tu slajmo na ovoj. U ponoć je žen sam na dojemu tebe. A, brate, ovo nije bilo dobro. Sam i ja sam zašto je bilo puno policije. Svi uštekamo negde, a? E, sad samo da vozim u kola da se sam nisu kim ne skucamo, to je to. God se idemo malo da istražimo Prag. Znaš što bi volao? Da se samo provozamo kroz Prag. Kad će mi biti ovakve god sada? 1. januar jutro i trčimo, vrate. Oj, alright. Ali je stabilan kadar. Pa nije stabilan kadar, nego ti, brate, nije kako voziš. Pa nemam ja da vozim takav je put, brate. Ne, možeš to da se snimi. Samo vodu danas piješ, da. A? Šta je jučer? A šta si bila Pepsi, wow. Dabar, brat. Dabar je. Ima rep veliki. Jeste, dabar. Jeste, nije, dabar. Pacoj. Pacoj? Pacoj. Tako se zove rečni pacoj, googlovat ćemo. Nutrija. I know my biology, iste zubi. Ali viš kako se zove nutrija. Nutrija. Jeste. Ali ima naranđaste zube, bre. Vidi, eno ga još jedan tamo s druge strane. Opa, sve se kao sa nacionalna geografija. Da li si ti upravo rekla da želiš da ih pomaziš? Jako su slatki. Izgledaju užasno mokro i dlakavo, brat. Gledaj ti koliko tih ima paco tamo na onim stepenicama iza. Da, da. Ajmo do tih stepenica. Ja se još uvijek šokiran. Da li želiš da ih pomaziš? Neću, bojim se. Ću ja da probam. Ma nemoj, nemoj, viš da ih niko ne maze. Ja mislim da se obidaju se oni svi lijeci. Ja zadnji zbogu. Kako je jedu slatko sa ručicama. Ja nemam da ne se odeša upravo, ovo kao neki najbolji zubar ti kad je. Što nije šagrepo, sad si pojao cijelu šagrepo.
to nećeš. Aj se mazi, kao. Ali ima velike zube, gadne, brate. Ima finu dlaku. Iznenadio se, baš ima finu dlaku. A su mokri, brate. Gle, ovo dva, brate, što jedu. Kako se snekuju ko besni, brate. Pa nemam šta da ti dam, ćeš moju kameru možda. Nemoj mi noge jesti. Ima i jako finu dlaku. Smetan. Jako puno, puno sitnih dlaka ima, daj, jako fini su za maženje. Pa eto viš da su fine, ti kažeš da, ova dlaka su. Pa pacovi tu ima, pacovi otprilike po 2 kg. Komad, kozec, ima i zvinjeljeti, ima i misjovi, ima i svašta. Yeah. Ti mi veriš da će po ome najviše pamtiti praga? Stvarno, ja ću po galebovima. Pa malo samo. Bukvalno ulazimo nekome u pomoć. Ulazimo nekome, bratano, kroz kuću. Ja razumem istoriju i da je to kao estetika grada. A ovaj kaldrama je toliko očajan put, znači ovo. Da. Ovo je malo dravio, ali ovaj, ali levo. Čuje se ko traktor neki. Ko su u 13. veku jaše konja kroz grad, brate. Bukvalno, bukvalno. Naručili smo taj hranu. Mirišne ćevape, brate. Ja sam uzao pačetinu. A šta je tebi neka piletina? Mini piletina, da. Piletina i ovaj... Šta je to ovo? Shrimp. Imaš baš puno sastojaka, ne znam kako se to tvoje jede, brate. Jako dobro. Dobra. Ali dobro, brate. Znam. Ovo neka ono epska supa, brate. Aj, ovo nije bilo dobro, što ću kucam hotel. Ima spavata. Da. Znači, toliko smo se ono izmorili ovih zadnjih 30 dana da smo drugu polovinu dana prespavali. Znači, ono, slomili smo se. A sad nas čeka dug, dug put do Srbije. Aj, jao, bre. Ovo piše 5 osoba, kako može da stane 5 ljudi? Keep distance. Keep distance. Stop resisting, keep distance. Stop resisting. Baš mi se sviđa ova ulica. In 100 meters, make a U-turn. Brate, žao me što idem. Doviđenja, Češka. Vidimo se uskoro. Hang me out to dry like laundry on a Sunday. I'm a lucky guy. I swear you really know me. Your daddy really likes me. Your brother likes me too. But all I really care about. Naš stan. Naš mir. Naš Dario. Šta sam njima? We love you. Pošto će ovo biti film kako ja pišem poruku sebi, tinejdžeru. Šta bi ti rekla meni, tinejdžeru? Rekla bi ti... Nema slučaja da flertaš tako s nekim devojkama. Što ćeš imati jedan posebno, da ti posle naš žalit ćeš što si bio s drugim devojkama. Šalim se. Pa istine je. Pa istine je. Eto, nadam se da si bar malo vidio kakav ti je život sada. Kada ću imam priliku, hteo bi da ti kažem još nešto o ljubavi. Ti misliš da je ljubav kada prva stvar koja ti pada na pamet je ona kada ustaneš. Ili kada ne želiš da zaspeš i želiš da pričaš još duže sa njom. Ili kada ti se njen osmeh čini da sija svetlije od sunca. Ili kada sa njom zamišljaš budućnost. Reći ti da imaš sve te stvari sa gocom. Ali to nije ljubav. To je zaljubljenost. Ja bih ti rekao da je ljubav emocija spojena sa odlukom. Ljubav je kada odlučiš da je to osoba kojoj želiš da se predaš. Ovo je osoba koju ćeš prihvatiti u potpunosti. Znajući da i u najgorim danima i dalje ćeš voliti nju. Ja ću odlučiti da je volim i u danima kada mrzim sve. Zajedno ćemo stvarati i kreirati sunce iako je napolju mračno. Samo zato što smo odlučili da se volimo. Zato je prava ljubav zajednička odluka. Najgora stvar kroz koju ćeš proći jeste jednostrana ljubav. Ne želiš da odlučiš da voliš nekoga ko nije odlučio isto. To će ti iscrpeti do kraja. A ti, Sićo, si zavolao nekoga ko te voli više nego što ti možda zamisliš.